Dobro večer. Gledate još jednu emisiju Diskurs, a moj večerašnji gošć je neko ko je svojim autorskim YouTube projektom Inspiracija dana, Inspiracija noći ostavio više nego upečatljiv utisak. Rekao bih i da vremenom ima sve značajniji broj pratilaca i poštovalaca, a on inače ima običaj da se u najavi raspriča, pa možda i propusti da izgovori ime i prezime svog sagovornika. Ja to večeras neću uraditi pre nego što postavim prvo pitanje. Ona je Žana Pantelić. Žana, dobroveče. Dobroveče, Alekse. Hvala ti mnogo na ovom pozivu. Hvala vama što ste bili tako laki za saradnju, što ste tako brzo, da kažem, prihvatili poziv. Jel ste vi i privatno tako srdačna osoba ili to mi možda više povezanije sa poslom koji radite od skoro, vezano za inspiracije? Pa znaš kako, evo odmah na početku da ti kažem izvini, ja sam spontano prešla na ti, pošto je to tako obično kod mene u emisiji, tako da malo pre sam ti persirala, ali evo ako ne zamiraš, ja ću preći na ti. Da li sam spontana, to si me pitao, je li tako? Pa da, zato što ljudi često pred kamerama se trude da budu najbolje verzije sebe. Pa ja sam dosta ekstrovertna osoba, moram da kažem. Lako sklapam poznanstva, sa malo ljudi se družim, ali sam prilično ovako otvorena u komunikaciji. Da. Ja želim odmah da kažem da kada sam prvi put pogledao emisiju Inspiracija dana, Inspiracija noći, malo sam bio iznenađen jer je to za mene bilo nešto novo. Ne samo YouTube projekat, već to koliko ste vi tu bili lični, koliko ste niste li bili da ostavite svoj lični pečat. I onda sam shvatio da vi zapravo niste novinar iza koga stoji ozbiljna televizijska kuća ili ozbiljan producent, pa da morate da pratite neku licencu ili standard, već možete sebi da date za pravo da budete slobodni. I koja je to privilegija zapravo, zar ne? Pa velika jeste privilegija, sad će da zvuči kao kliše, nije jednostavno, ali ja to ne bih menjala ni zašto na svet. Prosto to je neki moj životni princip, tako nekako guram kroz život, desi se da udariš glavom o zid zbog toga, ali ja imam svoju ličnu privilegiju. Nisam čovek nekako sistema. Veliki sam individualac, od uvek bila ovde pričam, ali u sebi nije nikakvo kvalisanje, prosto gosam, ali pa pričam. Nisam deo kolektiva, mase, tako sam nekako tu svoju priču gradim, da kažem, sama. I ono što mi se posebno dopalo, to što se vi ne libite da svom sagovorniku date kompliment, da baš onako iz srca to kažete, vidi se da to nije glumatanje, već da imate tu potrebu. A s druge strane, kad vidim vašu dikciju, kako ste uvek obučeni, kako negde znate da radite to što radite, onda pomislim da biste vi zaista bili i dobar novinar da ste izabrali to da radite kada ste bili mlađi ili... Pa moram da vam otkrijem jednu tajnu. Moja klinačka želja je bila da budem novinar. I onda me put odveo sasvim tako u nekom drugom pravcu, a iskreno mislim da eto, prosto sam se malo možda, nisam želela da se eksponiram, pa sam iz tog razloga krenula nekim drugim putem, ali ja sam zapravo pre izvesnog vremena shvatila da ja, ne mogu da kažem, živim svoj san, jer ja nisam ni na kakvoj televiziji, ja nisam nikakva zvezda, jeli da se razumemo, ali ja prosto imam taj svoj mali svet u koji mogu da dovedem onoga koga želim i eto, da pričam sa njim, da kažem svoje mišljenje i da volim da pohvalim ljude, jer moja deviza je da ako te zovem u emisiju, ja te ne zovem da te miniram, nego te zovem da te predstavim u najboljem mogućem svetlu, jel? Da. I zaista, prosto tako je. Mnogo prepametna ove tam radiš, što je pametno, nego što je lepa. Hvala ti. Mudra, svaka čast. Draga moja Miro, sjajna žena. Uživala sam s tobom danas, stvarno, ovo mi je baš onako, ulepšilo si mi život. Evo, hvala najlepše, i meni je bilo prijatno sa vama. Molim te, Zagreb. Hvala ti što ste došli. Divno je bilo. I meni isto. A koliko vremena trebalo, ja sam i u najavi rekao da vi zaista vremenom imate sve veći broj ljudi koji vas prati, da shvatite da ne radite nešto što je autistično, već nešto što izaziva komentare, što se šeruje, što ljude malo i provocira. To sigurno nije došlo sa prvom emisijom. Ma kakvi sa prvom? Pa ja, inspiracije postoje skoro, ne baš 3 godine, ali 2,5 godine, ali iskreno, evo, ako iskreno mogu da ti kažem, Aleksa, ja uopšte i dalje nemam taj osjećaj. Ja uradim emisiju i srećan sam zbog toga i onda emisija ode tako, ima neki svoj život, ali uopšte
pardon, nisam svesna da to, eto, gledaju ljudi, da, ali sad bez ikakvog foliranja, ja nisam osoba koja se folira, ja kažem car je go, kad je car go, to je prosto tako. Tako da, verovatno je potrebno vreme kad su se inspiracije pojavile, kad sam se ja pojavila, to je bilo onako, ko je sad ova, pa vidi nije klinka, pa otkud ona, pa šta ona zamišlja, pa vidi ona se još ovaj, dozvoljava sebi da kaže svoje mišljenje, ona čakula, što bi rekla, ovaj, što bi rekli Dalmatinci u svojoj emisiji, tako da su ljudi malo onako, nije, pošto prosto taj format nije nešto što je baš tako uobičajeno kod nas. Da. I ove, bilo je stvarno tu, jeli bre, šta ti zamišljaš, pa ti si dojelo bre gosta, ćuti, ženo, nemoj ti svoje mišljenje da govoriš. Bilo je toga, međutim, vremenom, evo sad moram da kažem, simpatično je, dešava se da mi stvarno, evo, moram da pozdravim moje divne, širom regiona, pazi, širom regiona, Bosne i Hercegovine koju obožavam, Makedonija, u Hrvatskoj me isto prate, i ljudi počinju da pišu, tipa, ej, ali mi hoćemo da čujemo šta ti misliš o tome. Kao, dobro, pusti gosta da čujemo tebe. Tako da to je to stvarno slatko. Ljudi su navikli sad na taj fazon i... Da. Da. Ja sam isto kada sam na početku gledao inspiracije, par puta sebe pitao, a zašto ti ovo gledaš? Kao, šta je tebi ovo toliko zanimljivo? Da, hvala na iskrenost. Pa ne, moram to da kažem, bravo, zato što da, sam onda da, shvatio cenim, da je zapravo ja gledam jer ste vi lično, to se vidi, vrlo obrazovani i pismeni. I da negde vi dajete meni neki osjećaj da ja ne bacam svoje vreme. Mm-hmm. A to nije mnogo često, posebno ako se na internetu nalazi danas da. Sve i svašta. Hvala najlepše, stvarno hvala. Ja nisam profesionalna, možda zato što je tvoje kapiranje profesionalnosti da ja sad postavim gostu pitanje i ono kao... Ne, ja prosto tako ne funkcioniš. I želim također da kažem za one koje ne znaju da iako je forma vaše emisije intervju jedan na jedan, da jako često pravite i takozvane selfie videe, ako mogu tako da kažem, gde vi govorite, odgovarate da. Na neka pitanja, ali da ste imali jedan vrstu intervjua s određenim psihoterapeutom, gde ste se onako malo ogolili i tada sam bio posebno fasciniran što ste to ipak emitovali. To da. Moram da kažem, pretpostavljam da znate na šta mislim, da je on vas saplao već sa prvim pitanjem. Da. I to se baš vidi da vam je bilo malo onako da je uspio da vas saplete kada da. Vas je pitao koliko imate godine. Jeste, ali evo moram da vam otkrim tajnu, taj psihoterapeut je moj životni partner i napravi me tako ovaj, jeli, koskicu na početku intervjua. Tako da smo, ja zaista nisam znala i rekli smo hajde pitaj me sada šta hoćeš potpuno. Mislim, znate, Aleksa, evo, iskoristio bi ovu priliku i pretpostavljam ja ni da nas uglavnom gledaju mladi ljudi, da. Da kažem da je važno da se igrate. Mi mnogo toga shvatamo ozbiljno. Mnogo je važno da se igrate ljudi. Ako se ne igrate, propuštate mnogo, zaista. I da se vratim na pitanje, eto, to je bila jedna igra, mi smo želeli da napravimo neki kao performans na neki način i rekla sam, ajde, cepaj, pitaj. I onda je krenulo tako, pošto ja nisam, nije da ja krijem godine, daleko bilo, jel, ne, apsolutno nikakve potrebe za tim, nego prosto nisam nikad u javnosti nešto pričala o tome i tako emisija je krenula na tap, kao, koliko imaš godin. Da. Da. A koliko ste puta imali utisak da, iako radite to što radite, da, da nekako... Da ne funkcioniše, da je uzelo. Da ovo vas pitam zato što da. Konkretno ste to rekli kada ste intervjuisali Sergeja Trifunovića, čini mi da, se. Jest, kao mi baš nekako jest. Ne ide, lajde, kao radi mi jest, dalje. Jeste, jeste. I Sergija, smo napravili isto i vam se dopala ta ideja da mu ja zveknem šamar na početku ove emisije i tako malo da zaintrigiramo ljude. Pa Aleksa, bukvalno svaki treći, četvrti dan se to pita. Iskreno, zato što je to prosto, eto, kažem, drugačiji projekat, ljudi su navikli na dosta, ne bih sad da vređam nikoga, ali na prilično površan sadržaj, na žutilo, na, ljudi su prosto kao zombi, ovde je neka akcija, nešto se dešava i potrebno je vreme, jer moja ideja nije bila da ja, šta sad, mislim, skinem se, napravim neku glupost, kažu, vidi, budala upralupala. Nije to bila ideja, nego prosto da na neki način postepeno gradim neki svoj put i da ljudi kažu, jeli, u nekom trenutku, okej, ovo nije loš. Da. Oni koji su pravi ljudi, koji, mislim, pravi ljudi koji kapiraju tu vrstu sadržaja, prosto.
A recite mi sada iskreno, da bi nekome dolazili u emisiju ljudi kao što su Zoran Cvijanović, Sergej Trifunović, da, Slađana Milošević, da li je zato ipak potrebno da postoji neki posrednik, odnosno da vi budete deo neke ekipe, poznajete neke ljude da bi vas preporučili da i opravdali, ili može neko potpuno anoniman da ih pozove i ima na početku, da kažem, YouTube karijere? Da, pošto ja zaista uvek sam, nastojim da budem iskrena u svojim emisijama, evo i ovde ću biti iskrena, jeste ipak potreban posrednik. Moj partner je reditelj naš, ex-ju, vi ste mladi, ali verovatno ste čuli Dejanka Reklajića, malo pre ste se upoznali sa njim. Tako da ja jesam na nekom početku te neke kontakte, ali vrlo malo ljudi je tu bilo. I posle kad vi, kako da vam kažem, kad vi nešto uradite što je ipak okej, onda više, i on je imao taj fazon, ne želim ništa, ti se sama snalazi, evo imaš početak i kreni. Tako da, apsolutno više te tu vrstu privilegije ne koristim, nego, ovo je odlično pitanje, ljudi pitaju to. Pozovem, napišem mail ili dobijem telefon, kao što ste vi moji dobili, i zaista imam sreću da ljudi lepo reaguju. Da. Koji nemaju pojma o pozadini priči i tako dalje, ili Deni. To ljudi lepo reaguju i dođu u emisiju. Da. I da, ne volim leksikonska pitanja, ali nekako evo u ovom kontekstu ne mogu da odolim, da ne pitam. Jel postoji neko sa kim vam nikako ne polazi za rukom da se dogovorite, a želite da sedi preko puta vas? Pa, ja sam pokušavala da se dogovorim, a međutim nisam naišla na prosto, ali nedaleko toga da zamenim, to je Cane Party Breakers, koga obožavam, koji je legenda. I mnogi ljudi su ga tražili i zaista, evo Cane, ako slušaš, dođi, tražete da vas zloupotrebi malo. Eto, njega bih zaista volela da imam u svojoj emisiji. A je se dešavalo da vam gledaoci ili vaši lični prijatelji, poznanici sugerišu da nekoga dovedete, a vi lično ne želite? Da. I ostajete tu kategorični? Da, apsolutno. Budu malo nezgodne neke situacije, pošto znate kako neko smatra da ukoliko radi nešto, je li javni posao, da samim tim treba da bude pozvan. Međutim, mene jednostavno gost treba da radi. Ja moram da osjećam nešto da bi pozvala tog gosta, da bi poželjela da razgovaram sa njim. Ako me gost ne radi, jednom sam napravila, evo priznaću vam, neću naravno da kažem ime, pošto bi to bilo krajnje neumesno, jednom sam napravila kompromis i mnogo sam se pokajala što sam to uradila. Jer, kako bih rekla, ništa to meni, ni ta popularnost, ni mene bi više značilo da sam dovela, ne znam, nekog interesantnog obućara, na primjer, u emisiju, jer je to zapravo početna neka moja ideja bila. Da. Pa ja ću sada reći nešto što je možda, da kažem, malo, reći ću, neću napraviti nikakav, neću objašnjavati zašto, ali evo pitat ću vas direktno. Kako komentarišete gostovanje Snežane Dakić u svojoj emisiji? Kako komentarišem? A meni je drago što je Snežana, ja sam je znači zvala, mislim da je Snežana osoba koja zaista uživa integritet svoj, ali dugogodišnji, i želela sam da imam takvog gosta u svojoj emisiji i hvala joj što mi je, kasnije sam čula da nikome nije dala, mislim da ja sam snimala kod nje na ženskoj televiziji, tako da hvala joj zaista, mislim da smo uradili jedan pristojen intervju, ali sad ne znam šta ide dalje, koje pitanje. Ja sam lično malo bio zatečen sistemom vrednosti koji ona propagirala dajući vama odgovore i malo mi to negde se nije poklapalo sa sistemom vrednosti koji inače se propagira kod vas u emisiji, mislim konkretno na rečenice, da ne citiram, ali... Da, znate kako, nekad se vi prosto ta neka hemija proradi između vas i gosti, to se prosto, i vi to verovatno znate, kolega, jel? Prosto se desi da ne možete sa svakim da ostvarite tako tu neku vrstu energije, ali onda dobro, mislim, uradite tu emisiju i ta emisija bude, verujte da uvek bude neko kome je od koristi. Uvek se nađe neko kome je neka rečenica, nešto, pazi ti ovo. I meni ljudi pišu, na primjer, žena mi je pisala, evo ja sam pokrenula svoj biznis, zahvaljujući emisiji sa Borisom Kargotićem,
Ja jednostavno, kaže, posle te emisije sam toliko bila inspirisana da, ne znam, nešto, da li je aranžman cveće, želela je žena da mi pošalje neki buket i tako dalje. Tako da uvek postoji neka rečenica koja će kod gledaoca da probudi nešto. Jer ja mislim da svaki čovek ima, nosi tu neku inspiraciju od ovih ljudi koje, jeli, pozovem, ne mislim nužno baš svaki čovek na planeti, da se razumem. Ja bih se samo vratio na ovo i da kažem da inače jako poštujem Snežanu Dakić kao novinara. Da. Mislim da je takođe jako autentična, da isto ostavlja odličan utisak kao novinar, ali malo sam tu bio zatečen. A šta je vas konkretno? Pa recimo rečenica, ja ne mogu da idem u restorane i sede neki ružni ljudi, pa zato ostajem kod kuće. Da. Ili dobro je biti ja jer živim u udobnom stanu. Da. Ili ne smiju žene da imaju loše frizure. Da. Ok, to može da priča možda ako radi život u trendu, ali ako... Jeste, ali ono, Aleksa, što ja recimo vrlo cenim kod ljudi, to je iskrenost. Apsolutno. Znači, sa te strane, ok, ona misli tako. To je njeno mišljenje i ona je rekla svoje mišljenje. Ne branim ja Snežanu Dakić, niti bilo koga, nego prosto izuzetno poštujem ljude koji su iskreni, koji drže do svog stava, koji nisu... jeli kao kišne gliste i koji nisu golubovi preletači, koji ne menjuju mišljenje tek tako, nego jednostavno ti kažeš svoje mišljenje i ako treba snosit ćeš posledice, jel? Inače, samo jedna digresija, ovo su inače, nažalost, prateći zvučni efekti kod nas u studiju, ništa, to nije. Ništa, ja sam potpuno... Ne, ja sam fasciniran koliko ste vi skoncentrisani. Na vas, jer često moj sagovornici... Moram da vas pohvalim pred vašim gledaocima, nije nikakvo poltronisanje. I mnogo mi se sviđa što postavljate vrlo duboka pitanja. Gledala sam, kad ste me pozvali, gledala sam intervju sa Jelenom Mačić, koja je isto bila moja gošća, i mnogo su mi se dopala vaše pitanja, dubina, načina koji razmišljate. Znate, to je danas veoma retko. Danas vlada zaista jedna površnost katastrofalna i takve pitanja su retka. Hvala vam. Hvala i vama na tome. Kojom inspiracijom do sada koju ste uradili ste nekako najponosniji? Kojom sam najponosniji? Da, znam da nije lako favorizovati jer ima ih toliko, ali... Nije lako, ali mogu odmah da vam odgovorim jer zapravo početna ideja, inspiracija, malo pre sam nešto krenula da pričam, pa nisam završila, je, pošto sam ja neko ko je... Eto, ja sam to često pominjem punker. Zaista jeste, to je stanje uma. I izuzetno me nepravde pogađaju. Pogađa me, brate, što ljudi u 21. veku ne mogu da žive onako kako žele da žive. I jednostavno, neka inicijalna kapisa cele priče je bila da se u emisiji bavim ekstremnim temama. Sonja Sajzor je moj odgovor. Da. Sonja Sajzor je fantastična jedna osoba. Ja sam se posle emisije sa njom zaista osjećala potpuno drugačije. To je, znate, jedna neverovatna energija. Neverovatna, jer kroz emisiju su prošle mnoge ličnosti, a devojka, koja je to, mislim, Sonja to naravno ne krije, koja je rođena kao muškarac, je neko ko se osjeća najbolje u svojoj koži. I vi to vidite, znate, u očima, tu nema laži, nema prevare nikakve. Tako da sam vrlo ponosna na tu emisiju i srećna i neka pisma isto koje sam dobila, poruke posle te emisije su mi baš onako, znate, imate osjećaj da radite nešto dobro. Ne interesuje me da pravim čapraz divan raznoraznim zvezdama, interesuje me da ljudi, da mi se pomogne i da se zabave, naravno, ali da im se pomogu prvenstveno. To je nekako neka baza inspiracije. Eto, to je moj odgovor. Ja sada ponovo moram nešto da vam ispričam. Ja sam Sonju otkrio kod vas u emisiji. I taj zaista odličan intervju je bio, negde sam ga odgledao od početka do kraja. Dopada mi se i ona pesma Heartbroken koju ste bacili. Sonja je talentovana, ljudi, pogledajte Sonju Sajzor. I nakon toga sam je googlovao i čuo sam da imala neku žurku ubrzo nakon toga. Bio sam u KC gradu gde puštala muziku. Da, odlično se proveo. I čak sam je pitao naše uredništvo zbog specifičnosti situacije. Dobio sam zeleno svetlo, imam i njen mail, tako da će kontaktirati. Eto, fantastično. Izuzetna osoba, izuzetno inteligentna, talentovana, sve najlepše Sonji Sajzor. Da.
Koliko inspiraciji vodite računa o vizuelnom momentu? To smo komentarisali kada smo se čuli telefonom, jer koliko god je vaša produkcija, da kažemo, sveden, ima taj jedan kadar, to ipak jako lepo izgleda. Sad sam evo posljednje, ako ste gledali Nebojšu Pajkića, tu smo opet krenuli onako pokret, malo da unesemo živosti. Ali iskreno, meni onda falilo ono vaše. Stvarno? Pa da, ono vaše, da prosto jedan kadar. Ja, to mi ljudi kažu, ja kao htjela, ja se obradovala da ljudi, ono, da im se ne prispava tokom intervjua. Ne. Mislim, lepo je ispalo to sa Nebojšom drugačije i onaj stan je predivan, čiji god da je, ali nekako onaj kadar gde vi sedite onako statično, to mi je isto bilo. Da. Uvek sam volio i to da gledam. Da. Zato što negde dobro je svetlo, dobre su boje. Jeste, i ljudi su nekako navikli, to mi je isto rekao moj dragi prijatelj Filip Maksimović, koji isto bio gost inspiracije, čuveni modni filozof. Kaže, nekako ne znam, ja kad vidim taj prostor, to odmah imam asocijaciju na tebe. Tako da su ljudi vezuju inspiraciju za taj prostor već. Da. To je onako kao mali neki oltar i mi tu nešto pričamo. Da. Pitanje je bilo vizualni moment. Da, koliko ti ima spontanost ili zaista vodite računa o svemu, o svakom detalju koji je u pozadini, o tom svetlu, o tom uglu? Znate kako, to je stan u kom ja živim inače. Eto, dosta neobičan je malo ambijent, ali eto, prosto ja sam takva. Vodim računa, ja smatram da ambijent u kome smo, da odeća koju nosimo govori o nam. Da. Znači, evo, baš sam juče se bila gošća jutarnjeg programa na Pinku. I Filip me pitao o modi i tako. Ja zaista nisam neko ko pati, uopšte mi brendovi ne interese. Ali uopšte, verujte mi, ja ću da ponesem stvar koja košta 2 evra ako se ona meni dopada i ako ja se dobro osjećam u njoj. Volim tu neku eklektiku, pomešan styling, to mi se dopada. A šta vaša ćerka kaže za inspiracije? Moja ćerka me uopšte ne gleda. Da. I rekla je, slušaj, ti radiš što god hoćeš, mene molim te nemoj da upetljavaš u to. Povremeno, moram da kažem, onako kaže nešto. Kao ona. Moja ćerka je inače moj najstroži kritičar. Da. I kad prođem kod nje, znam da sam prošla. Dobro, sigurno ima neki favorite. Mora da se nekad njoj zaduša. Pa ima svoje favorite. Ima, ne mogu da kažem. Nekad mi kaže, jao, pa ti si luda, nećeš valjda tu osobu da zove, pa ti si skroz prolupala, mama. E pa kada smo kod te osobe, nekako sa vama nema problema, izgovaram ta imena, iako možda to nije džentlmenski, ja sam napred izgledevan. Recite slobodno. Rekli ste da ste nakon intervjua sa Jelenom Krunić uspjeli da monetizujete svoj kanal. Yes. Šta to znači? To znači da ja sada dobijam neke parice male. Aha. Imam momka koji, predivnog momka, Mladen Cvjetković se zove, ako ovo bude gledao, Mladene, pozdravim te, divan jedan momak, upoznali smo se prije neki dan, došao je nešto poslovno u Beograd, znači Jelena je mi je rekla posle emisije, Maco, pa jesi ti ovo monetizovala, već kako Jelena, sjajna inače osoba, Jelenu sam baš želela da dovedem jer cenim njenu autentičnu, znači mogu ljudi da pričaju što hoće. I eto, ja sam kontaktirala čoveka i to su male pare, da vam kažem. Ja plaćam montažu, plaćam snimatelja, to su onako sitnice. Ništa to nije, ali sada polako ipak nešto kao kreće. Jer on tu, ubacuju se reklame, tako da ima dosta eto, reklama, mada taj moment je malo bez veze, ali dobro. To je nešto abstraktno. Pa jeste, malo ste mi pojasnili, da. Moguće. A zašto delimo utisak, pretpostavljam, smo toliki, da kažem, intelektualni snobovi? Zašto, recimo, nas bolje kod tako puta sedi neko koji bi umijali tišu program i koji govori igračica? Pa, ja zaista, kako da vam kažem, mislim, meni to nije jasno, ali, znate kako, ljudi su čudni. Ja opet insistiram, malo sam dosadna više sa tom pričom o autentičnosti, ali mi moramo da prosto shvatimo da živimo i u doba jedne Jelene Krunić, sad će Jelena da me mrzi, ali i u doba jedne Anđele Veštice, jeli, i u doba, kako se zove ova devojka, Tamara Đurić, koji su svojevrsni fenomen. To je prosto, mi živimo sa tim. E, ako ste vi u tome dobri, kao što je Jelena Krunić, ona je performans, ona je pritom i devojka vrlo inteligentna, da se razumemo, ima tu
to neko svoje ludilo. Pa mislim, zašto ja ne bi? Mene zanima način njenog razmišljanja, znate. Mene interesuje kako ta osoba razmišlja. Reality su deo našeg prosto života. To je tako. To je tako. Moj kanal, naravno, znate da ne propagira tu vrstu entertainmenta, ali ja ću da dovedem osobu koja se ističe u tome. Ona je faca. I ljude zanima. Mislim, laže ljudi. Kao, ja to onda posle vidiš, traži tamo, čita, ne znam, ili kod frizera svog. Mislim, lažu. Ja ne volim da lažu. Prosto lažu ljudi. Od kako je sveti vek. Ja ne lažem. I dovešću, ja sad tu sam u pregovorima sa još jednom osobom, bit će skandalizovani svi kad je dovedem. Ove, i meni je ta osoba potpuno genijalna. Mi je zanimala ta relacija, da li više može kvalitetan autor, to jest voditelj, da izvuče tog sagovornika ili više taj sagovornik, ako ima problematičan imidž, može da uništi imidž samog projekta gde se pojavio? Da kako to gledaoci vrednuju? Pa, pazite, vi svaki put, ono što kažu, malo ste na nekoj, jeli, u nekoj situaciji u kojoj ne mora da bude baš ugodno. Bilo je tu ljudi koji meni stigne kao otpraćen kanal. Pa čekaj, care, što bi rekli. Mislim, ako je otpraćen kanal, ako ti na takav način radi, pa meni ti ne trebaš. A onda posle ipak te gledaju i tako dalje. Znači, jednostavno, važno je imati stav, važno je biti ono što jesi, ja to uporno insistiram, ljudi, budite ono što jeste, jer ako niste, nećete biti srećni, prosto nećete živjeti taj svoj život u full. I ja ću uvek dovoditi osobe poput Jelene Krunić. Ja ubacim tu, začinim onako. Kod mene ima dosta i duhovnosti, to znate, jer me to interesuje. Tako da, evo, lepa vest za našu kulturu je da Velja Abramović ima ogroman broj pregleda. Njegove emisije, tri emisije sam radila sa njim, to su najgledanije emisije. Pogotovo ove prve dve. Da. A to je nešto sasvim drugo, nešto abstraktno. Tako da, prosto, svako će tu da pronađe nešto svoje. Ovo isto moram da vas pitam, to sam isto pitao i Jelenu Maćić, to nekako posebno kada žena sedi preko puta mene me zanima, jer danas zaista svako komentariše i svako može da dođe do nas i možemo da mu poslužimo kao katarza, bukvalno, za lično nezadovoljstvo. Koliko ste se puta sretali sa komentarima koji su stvarno mogli da vam upropaste dan, tako da kažem? Pa često, iskreno često. A koliko vremena treba da prođe da se izgradi neki odbrani mehanizam? Pa, slagaće vas svako ko kaže ja sam potpuno imun. Ja sam potpuno imun kad pročitam, ja sam negde te to ipak onako malo težacne. Malo težacne negde, ali neshvatljivo ti bude da osoba koja te ne zna, koja nema pojma ko si, može na takav način da te mrzi. To je ono što je poražavajuće. Na takav način da te mrzi. Recimo, dođeš u neki lep hotel ili na neko lepo mesto ili, ne znam, sa prijateljima. I sad svi smo mi, svi, jeli, kogod se bavi ovim poslom zna, to je telefon, to je proveravanje. Mora čovjek i tu malo da se sredi, jer ode ti, nemaš više život, jeli. I onda pogledaš i vidiš, to mi se desilo nebrojeno puta. Imala sam jednom, zaista jedan traktat, verujte mi, Aleks, da je osoba, ja ne znam, prosto ušla mi u DNK. A to sam baš i želao da vas pitan kada uploadujete inspiraciju, pretpostavljam da paralelno ide share na društvene mreže, ne samo na YouTube, jer onako telefon krene da gori sa više notifikacija i komentara. Pa krene, da. I to sigurno mora da se razdvoji, kako kažu, žito od kukolja. Evo, odmah da vam kažem konkretno, kad sam dovela Lava Pajkića u emisiju, to je bilo strašno. Da, vi ste ga dovali baš u trenutku kad imao jako loš imidž zbog te emisije koje je krenuo na Pinku. I svi su mi govorili, nemoj, ti si luda, ni slučajno nemoj to da radiš, bre budalo. Ali mene, eto, prosto, zanima me način razmišljanja te osobe. Nemate ništa u životu bez rizika. Nemate ništa, tu jeste trajalo, jeli, trajalo je toliko da se ja na kraju zabranila komentare, prosto neće se potres. To sa Lavom Pajkićem je bilo izuzetno nezgodno, zaista. Onda sam ja bila toliko inspirisana, ali hvala svim hejterima, pošto uvek izvuku najbolji deo iz mene. Bila sam inspirisana, pa sam uradila solo video u kome sam onako baš izbacila iz sebe sve što sam tada imala i dobro sam se osjećala posle toga i taj video je odlično prošao, mogu da vam kažem. Da. Da.
Nedavno sam razmišljao o tome, baš me zanima šta i vi mislite, koliko tehnologija i negde surovost 21. veka, koliko brzo treniraju nove generacije u smislu, koliko brzo stiču veštine, koliko brzo znaju da se nametnu, da kažu ono što žele na pravi način. Recimo, ja sam otkrio neke youtubere koji imaju manje od 20 godina, ali način na koji su oni, da kažem, talentovani da govore pred kamerom, da prodaju to što žele, da tuviju neki onako plemeniti veo, kao da mi to prosto se raspilovimo kada gledamo, ja sam fasciniran. Apsolutno. Isto recimo, čuo sam da je prosek ovogodišnjih učesnika na Eurosongu bio negde 23-4 godine. Ali kako oni govore jezike, kako se ponašaju, kako su samouvereni, ja ne bih mogao to da sam sad recimo 7-8 godina mlađi. Siguran sam da ne bih bio tako dobar. To su potpuno nove generacije. Ali njima je normalan takav način razmišljanja. Ja pratim, na primjer, ovo sad kad ste rekli, youtuberi mene izuzetno inspirišu. Sad sam pronašla neku klinku nedavno, Steffi Lee, devojka ima 22 godine, ima totalno neku bolest pluća i otprilike prognoze su da će živeti do neke 30. godine. I ona sad, pazite, snima video o tome i devojka kaže kratko ću živeti, putuje po svetu, nosi dredove onako, prosto želi da živi onako kako ona želi, inače je neka umetnica, slika, i onda oni prave vide kako preživeti u kolima, kako ovo, kako... Izuzetno interesant, verujte. Mislim, YouTube je jedna čarolija potpuno. Onda svi ovi ljudi i raznih godina, pogotovo klinci koji imaju hendikep raznorazni. Našla sam devojku koja se zove Shalom Black, koja je, lice je skroz izgorelo. I telo je dosta oštećeno. Ona pravi, ona je jedna od najpoznatijih youtuberki što se make-upa tiče. Ona je kraljica make-upa. Znači, ti klinci koji nađu snagu u sebi, da kažemo, sad ću ja bre, da se... To je meni fascinantno. I tu mislim da je YouTube fantastičan, koliko možda bude zeznut ili da bukvalno, ako si labilan i glavu izgubiš zbog njega, jeli? Ali može mnogo da pomogne čoveku. Da. Da. Ja sam oduševljen, recimo, kako neki travel blogeri to rade, da, sa jako malo godina. Da. I koji to kvalitet montaže, pobace dron, pa kako znaju muziku da izaberu. I pritom lepo žive od toga. Pretpostavljam. Da, oni lepo žive. Kod nas je drugačija situacija, ali ajde, daće Bog, što kaže. Iskoristit ću prilike da malo probamo da čujemo i nešto o vama što ne može da se čuje u inspiracijama. Evo, ovo je studentska televizija. Šta ste vi studirali? Ja sam studirala romanistiku. Studirala sam romanistiku, inače sam nesvršeni student romanistike, to je tako u mom pankerskom duhu, jer sam, ali da učite ljudi, lepo je završiti fakultet. Otišla sam u Ameriku, onda sam tamo nešto završavala neke, pokušavala da znate ono, da mi, ne znam, ispite, da se prebacim tamo, međutim, nisam uspela, završavala sam neke kurseve, neka čuda, ovo ono. Međutim, nisam tu priču završila, ali prosto to je moja priča. Ali romanistika, to može da bude više jezika. Da, to je francuski jezik. Aha, francuski. Francuski jezik i književnost. Ja sam živjela, sticam okolnosti, na francuskom govornom području. Živjela sam u Alžiru kao dete, moj otac je bio diplomata, pokojni. I živjela sam u Francuskoj i eto, posle sam nevezano za porodicu živjela u Americi, tako da sam, moje školovanje je bilo vrlo turbulentno, da tako kažem, mnogo toga. Da, pa to je više nešto nego zanimljivo, da sam to znao, možda bih čak i oko toga zavrtao priču, intervju, ali eto, možda neko drugi ko vas bude poznao. Ali volela bih da naglasim, znači da je dobro ipak imati taj papir, meni to... Ja prosto tako i živim, verovatno i da sam ga imala, ja sam radila, znači, znate da sam prevodilac iz priče, prevođenja sam, znači, imala sam više posla nego, ne znam, svi ovi sa fakultetom, tako da ljudi uvek postoje rješenje. A da li je inspiracija za vas, pa bila je neka vrsta terapije, da odu u javnost ono kako vi razmišljate, da ljudi prepoznaju vaš senzibilitet? To je dobro pitanje. Ja mislim da je meni inspiracija prosto došla kao spas, jer sam zaista bila na rubu nervnog sloma, jer sam stalno bila u rokovima, znači svaki fest. Ja sam radila skoro 15 godina kao manijak, znate, kad ste prevodilac, duboko poštovanje, zaista, kolege moje kako žive, to je
Vi samo znate za prevođenje. Vi ste filmove prevodili? Film, jeste, filmove, serije. Radila sam na svim mogućim, za sve moguće televizije, ali to je opet bilo, opet sam bila solo igrač. Sam radila kod kuće, za kompom, u društvu odličnom, jeli, sa razno raznim ljudima, kao što je Keanu Reeves, na primjer. Tako da su inspiracije došle kao spas, jer mi se malo smučilo da ja, znate, prevođenje reprodukcije i vi sada, jeli, reprodukujete nečije reči, nešto. Imala sam potrebu u pravosti da se, da ono što ja imam da kažem da izađe iz mene. I prosto su se tako sklopile kockice. I to je zaista neverovatno zaživelo. Mislim, ne na početku, pretpostavljam da je bilo teško, ali ovog, da kažem, dokle ste danas stigli, kako sve to. Mislim da je veliki uspeh onda kada neko jedva čeka da mu stigne notifikacija da ste vi nešto izbacili na svoj YouTube kanal. A danas verujem da ima dosta ljudi koji se raduju inspiraciji. Pa ima, zaista ima i postoji nekoliko stvarno ljudi koji su mi baš onako dragi, koji, to su izuzetno mladi ljudi, koji me prate, koji pitaju me, na primjer, ne znam, devojka je žela da se konsultuje sa mnom oko maturske haljine, prelepa devojka, i evo ovu priliku isto koristim da kažem, nesigurnost je ubojita stvar. Nema, mislim, potrebno je vreme da shvatite da ne treba da budete nesigurni, ali Aleksa, kad biste vi videli kako su svi ti ljudi lepi, znači i mladići i devojke, a jednostavno su ono, pa se onda oni meni i požale. I tako je zaista fantastično što su skapirali, ipak je među nama generacijski jaz, ali oni mogu da mi budu deca, ali super smo se skapirali nekako. Naravno, ima tu, evo, pozdravljam i ove divne, ove stare generacije koji isto me prate i oni su fantastični. To su neki onako baš ljudi u nekom dobrom fazonu. Dosta ljudi iz inostranstva me prati, naši ljudi koji žive, ne znam, po Americi i Nemačkoj i tako. Jel ste imali ikada sumnju da ćete se dobro snaći onda kada se upali kamera i kad krene snimanje? Jer ne znam koliko to ljudi znaju, ali kod kamere ništa ne može da se sakrije. Prosto uvek vidi i nesigurnost, da, i kad neko previše improvizuje, da, i kad prosto nema hemije među sagovornicima, to se vidi. Jeste, jeste. Pa opet moram da kažem, imala sam ogromnu sreću da je moj partner čovek iz tog sveta. Moram da vas prekinem, pošto to zaboravit ću, to sam htio na početku da vas pitam. Jel ste vi nekad učili javni nastup? Ne, ne. Znači, prirodno imate pravilnu dikciju i... Pa, nisam nikad učila ništa po tom pitanju. Zaista nikad. Mm-hmm. Okej, nastavite, rekli ste da vam je partner. Pa, imala sam ogromnu sreću da je to čovek koji je iz branše. Drugo, čovjek koji je dosta toga prošao u životu i koji, da se razumemo, ne bi on sigurno bilo šta sa mnom stvarao i započinjao u smislu inspiracije da nije prepoznao neku vrstu talenta kod mene. I ja dosta rekao, ti to možeš. Ja kad pitam kako sam bila odlična, to si bila ti. Kaže mi nekad neke smernice mi, da, nemoj toliko da se klatiš, ili ja ne znam, nekad imam običaj, nešto, da klimam glavom, tako da prosto uđem u razgovor i ne razmišljam sad kako ću ja to nešto da delam. Naravno, bude uvek neka packa u pozitivnom smislu. Ja više volim kritiku, znate, od stručnih lica, ne od mediokriteta koji su krvopije. Da. Ovo je bilo onako youtuberski, moram malo. Da. Mediokriteti su najveći krvopije, inače, to da znate. Jel se desilo da vam je neko koji je bio gost inspiracija, recimo niste ga poznavali pre nego što je došao kod vas u stan da to snimite, da ste baš onako stvarili neko, ajde da ne kažem prijateljstvo, ali kvalitetno drugarstvo? Jeste, jo, kako da ne, kako da ne, divno, jo, mogu da vam nabrojem. Naša zajednička prijateljica Tamara Kučan, pisac, fantastična jedna osoba, Zoran Ćumura, dobro, Zoki i ja smo se ovako, jeli, znali ili ostvarili smo stvarno super poznanstvo, Alisa Matović, slikarka fantastična, Slađana Milošević, Slađana je jedna apsolutna kraljica, jedan genij od žene, jedan mozak, prvosveštenica panka, XU, sad se plašim da neću nekoga da... Kontrakulturna me je zvala na svoju promociju koja je bila
fantastična. Mnogi, mnogi ljudi, ja se stvarno sad izvinjam ako sam nekoga zaboravila, ne mogu sad u ovom trenutku da se setim, ali zaista smo ostvarili onako, Isidora Bjelica, mislim, koje potpuno smo se ukačile i to je fantastično. Da. Da. Pa zato što ste, pretpostavljam, bili dobronamerni i predstavili ih na najbolji mogući način, tako da, da je logično, ali da lepo reaguju. Ne mogu da ne glumim ono što osjećam, to kažem. Da. Kao i sada ovdje. Pa ja bi trebalo da odjavim ovu emisiju, mislim da smo govorili više od 30 minuta. Pa fantastično, neki... kako je brzo prošlo. Da, sigurno više od 30 minuta. Da, moći ćete vi to u režiji malo da... da... Tako ja uvek produžim i ostane sve. Da, radujem se već da ovo pogledam u montaži i da šerujem. Mnogo vam hvala što ste došli kod mene u emisiju. Hvala vama, Aleksa, što ste me pozvali. Moram da kažem da je meni ovo najveći kompliment, zato što stvarno mislim koliko mlađi ljudi prepoznaju dobru stvar, to je onda ogroman kompliment i veliko zadovoljstvo. I nastavite da radite ovo što radite, jer odlično radite. Hvala još jednom. Hvala. Hvala svima vama. Ako niste do sada, YouTube, Inspiracija dana, Inspiracija noći ili samo Žana Pantelić, izaći će mnogo kvalitetnih intervjua. Vidimo se ponovo sljedećeg utorka.